Za topli dog, gospodine Stojanoviću, kažemo da je jedno od najlepših pirotskih sela, planinskih sela sa izvanrednim geografskim položajem. Nažalost, kao i u većini planinskih sela, nema dovoljno ljudi, uglavnom je staračko domaćinstvo. Vi ste jedan od mlađih ljudi koji se interesuje za oživljavanje sela, vršili ste dužnosti predsjednika saveta mesne zajednice, imate svoje planove, svoje ideje, svoje saradnike, pa evo da kažemo na neki način kakva je sada situacija u selu i kakvi su vaši planovi. Pa najpre da vam se zahvalim što ste me pozvali da pričam uopšte o ovoj temi, jer do sad nismo imali prilike uopšte i na jednom mediju da pričamo o ovoj temi i da se čuje i ta neka naša strana. Tako je kako ste rekli, sve ste u pravu. Toplido je malo selo, lepo selo, 30 stanovnika i možemo reći selo u Pirotskom okrugu koje apsolutno ima najvećih problema proteklih godinu dana. Znači, ne znam apsolutno odakle bih krenuo i šta prvo da kažem. Ali najveći problem, nema tu u stvari puno razmišljenja, je put. Put od Temske do Toplog Dola je u katastrofalnom stanju ili onako kako ja kažem, put je opasan po život. Upravo to što ste rekli. Tako je. Na to pitanje se obraća pažnja već nekoliko godina, odnosno ukazuje nekoliko godina unazad, ali pomaka nema nešto naročito. Nema, put je takav sad već treću godinu, ova zima je krenula treća po redu, kako je put takav kakav jeste sad i mi apsolutno ne znamo šta da radimo povodom toga. Smatramo da je put nadležnosti opštine, u čijem sastavu su i Temska, i Topli Do, i Zaskovci, to su tri sela koja najviše zavise od ovog puta, ali apsolutno nemamo nikakvu pomoć opštine i niko ne, do sad ove dve godine nije nam izašao u susret povodom ovog pitanja, a koliko vidimo niko nema nameru ni nadalje da nam izađe u susret. Mi smo pisali do sada opštini, ja mislim, tri puta, čak je gospođa Najda sakupila i 800 potpisa vezano za put, a nismo dobili, nažalost, ni jednom odgovor. Evo, danas ćemo da pišemo i četvrti put opštini, da vidimo da li će nas udostojiti sad da dobijemo odgovor i volili bismo da znamo šta će da se desi sa tim putem u narednom periodu. Taj put, na tom putu već dve godine stoje znakovi da je zabranjen saobraćaj, da su radovi na putu i od tad pa nadalje se ništa nije desilo. Sva sreća da ova zima nije hladna, nema puno padavina, pa put još uvek stoji u onakvom stanju, pa možemo da prođemo, da se provučemo maltene automobilima do sela, ali na par mesta fali možda još nekih pola metra samo zemlje da padne i put neće više biti prohodan, a Topli Do i Zaskovci će biti odsečeni od sveta. Naravno, mi ćemo se potruditi da dobijemo odgovori od lokalne samouprave po ovom pitanju. Dobro. A nije velika mudrost ako ću reći da je prvo pitanje, dakle, put. Tako je. To je ono što otvara, znači, razvoj sela, govorimo i o turizmu, tako jer je. Selo ne može da živi kao što je nekada živelo. Verovatno imate svoje planove, kako ga prilagoditi savremenim uslovima da bi se ljudi vratili u selo? Tako je, pa što se tiče toga, mi smo već par godina pokušavamo da selo izvedemo na neki drugi put, da da vratimo ljude koji će gore da žive, da rade, da zarađaju. U zadnjih 3-4 godina u selu je prava ekspanzija turista, turisti nam dolaze sa svih strana. Međutim, imamo problema da se opet vratimo na put. Nas kad danas zovu turisti, mahom Beograd, Vojvodina, Zrenjanin, to su minibusevi koji voze po 20 ljudi, prvo nas pitaju je li popravljen put. Kad im kažemo da put nije popravljen uopšte, šta da vam kažem, ljudi ne smeju da dođu. Dobro, ako pođemo od pretpostavke, naravno, pravo ste. Ako pođemo od pretpostavke da put bude izgrađen onako kako bi bio bezbedan za saobraćaj, šta su vaši dalji planovi? Naši dalji planovi,
Pa imamo puno planova za Topli Dol, puno toga se izdešavalo u Toplom Dolu zadnje godinu dana, i lepog i lošeg. Svi znamo šta se desilo sa MHE centralama, o tome možemo malo kasnije. Dobre stvari koje su se desile je ta da smo mi krenuli, naš prvi projekat je bio uređenje naše seoske crkve. Počeli smo sa rekonstrukcijom, zamenili krov, još neke stvari, ogradu smo zamenili, ostala nam je sama fasada koju smo trebali isto da odradimo u toku leta, ali nas je borba za reku omela pa smo to ostavili za proleće. Druga značajna investicija je bio seoski vodovod. Znači, mi, Topli Dol je selo u srcu Stare planine gde svi meštani nisu imali vodu za piće, mislim, to je smešno da o tome uopšte i pričamo. Vodovod je star 35 godina, od kako je napravljen nikad ništa nije uloženo, i onda smo ovog leta rešili da pokrenemo to pitanje. Kako, da li ste imali pomoć? Pomoć, što se tiče pomoći, mahom smo sve sami finansirali. Da kažem da smo crkvu finansirali 100% sami. Svako je neko dao onoliko koliko je mogao. Imali smo dobrovoljnih priloga sa strane turista koji su dolazili. Što se tiče vodovoda, tu su svi Toplodolci dali po nešto. Zahvalio bi se grupi za odbrane reke, Odbranimo reke Stare planine. Oni su nas pomogli sa 150.000 dinara. I naš vodovod nam je dao 4 spojnice. Sad kad kažem spojnice, možda to deluje nekome kao neka sitna stvar, ali to nije uopšte sitno. Nam je donirao, dao. I to je to sve što smo dobili. Vrednost radova je bio oko nekih 400.000 dinara. A zamenili smo 300 metara creva, vodovodne mreže, izlili par šahti, glavne ventile. Tako da sad apsolutno svaka kuća u selu ima vodu. Posle ko zna koliko godina, i na proleće trebamo da odradimo otprilike još ovoliko koliko smo odradili, da bi to bilo u potpunosti rekonstruisano i da ne budemo više imali problema. I to je još jedan uslov i pretpostavka za razvoj turizma, ako se o tome razmišlja. Tako je. Sad da krenem priču što se tiče turizma, rekao sam vam, nama turisti ne nedostaju. Nedostaju nam trenutno smeštajni kapaciteti, ali mislim da ćemo i to da rešimo narednih godina. Jeste priča među ljudima, recimo, da planiraju tako nešto? Tako je, tako je. Mi znamo, Topli Dol, da jeste Stara planina velika, stočarstvo, svi o tome pričamo, ali nije problem nabaviti 1000 ovaca, ali je problem ko da ih čuva u današnje vremenu. Ja sam imao razgovore sa par ljudi koji bi došli sa strane i investirali ovih dana sam imao razgovore, investirali, ali mi da radimo. Kažem, kad bi imalo ko da radi u Toplom Dolu, i mi biste kupili. I mi bismo čuvali. Ovako, bacamo se na drugu branšu koja je dosta lakša i to mogu svi da rade, to je turizam. Toplom Dolu već ima, ja mislim, 4 ili 5 obnovljenih kuća u kojima može da se spava, i bar još toliko se u ovom trenutku radi. Ja slobodno mogu da kažem da sam sakupio tu jedan mali krug, malu ekipu ljudi koji zajedno sa nama, svi su oni Toplodolci, neki su se rodili gore pa ne žive gore, neki su u Beogradu, neki su u Dolovu, ali sve u svemu ima nas puno. To smo pokušali u stvari još pre godinu dana da krenemo u tu priču, pa smo napravili pauzu zbog odbrane reka. Sad nastavljamo taj projekat, registrujemo udruženje ovih dana Topli Dol. Doveli smo i dovešćemo tek vrhunski stručnjake što se tiče izgradnje kuća od zemlje, kakve su mahom kuće u Toplom Dolu. Pravimo projekat i pokušat ćemo da obnovimo sve kuće u Toplom Dolu u kojima žive ljudi i dan danas. Svako ko bude hteo da se bavi turizmom, potrudit ćemo se da mu omogućimo. Znači da svako ima... Da se ispune uslovi koje zahteva. Tako je, tako je. Da se svaka kuća dobije kupatilo, jednu sobu, kuhinju,
Sve bake znaju da peku pogaču, da spreme krompir, nešto od hrane, svi imaju ovčeg sira. Mi bi im goste, turiste dovodili i to je neki plan koji mi imamo u narednih 3-4 do 5 godina. Naravno, kažemo. Kasnije bi se tokom rada sticala i nove iskustva, radile nove ideje, tako da se unapredi. Tako je, imamo, ja mislim, 4-5 ljudi koji su isto Toplodolci, žive u gradu. Mi se zajedno dogovaramo da kroz nekih 4-5 godina poslove koje imamo u gradu stavimo po strani ili prodamo, izdamo, zatvorimo i da idemo da se bavimo turizmom. Znači, Toplido ima puno potencijala što se tiče turizma. Svi znamo da 70% vodopada na Staroj planini se nalazi u ataru sela Toplido. Ljudi dolaze sa svih strana da upravo zbog tih vodopada. Naravno, kad dođu turisti da bi vidjeli vodopade, tu je odmah korist za celo selo. Znači, svi gore koji dođu hoće da kupi jagnje, i tele, i sir, i krompir. Apsolutno gore sve što se proizvede, to je zdrava hrana i svako bi želeo to da kupi, ali nažalost i toga nam manjka, tako da, kažem vam, stavili smo akcenat na broj 1, bude put, drugi broj 2 da bude razvoj turizma, a onda ćemo vidjeti pod broj 3 šta bismo mogli da uradimo što se tiče konkretno stočarstva. Što se tiče poljoprivrede, imamo tu par naših mladih ljudi Toplodolaca koji već formiraju svoja poljoprivredna gazdinstva i koji planiraju da se bave uzgojem krompira. Naša želja je, konkretno moja, da kad to budemo stavili na nekakve noge i počelo to da funkcioniše, da u Toplom Dolu ima bar 1000 ovaca. Neće to biti lako, ali ja sam ubeđen da je izvodljiv. Kakva je saradnja sa lokalnom samoupravom? U najkraćem. U najkraćem sa lokalnom samoupravom ne postoji saradnja trenutno. To se vidi po putu, da kad bi oni želili neku saradnju bilo kakvu, oni bi nam bar put pravili. Ovako, mi smo ubeđeni da što se tiče malih hidroelektrana, nismo dali svoju reku, tu je nastao nesporazum između nas i lokalne samouprave. Znamo da je lokalna samouprava izašla u susret investitoru, izdala mu put, koliko god gradonačelnik rekao da oni sa tim nemaju veze, znači, da se razumemo, da njemu lokalna samouprava nije izdala put, on nikad ne bi imao uslova da dobije građevinsku dozvolu. Znači, matematika je jasna i o tome više nema šta da se priča. Mogu da kažem par rečenica i što se tiče te male hidroelektrane, da ne misle ljudi, mada uglavnom su ljudi upoznati, da u Toplom Dolu žive neki divljaci koji gore se bore za nešto protiv nekog koji misli dobro. Nažalost, nije tako. Investitor male hidroelektrane koji je pokušao da nam reku strpa u cevi, koji je dobio građevinsku dozvolu na neki njegov način pomoću nekog trika. Znači, šta je apsolutna istina povodom ovog? Investitor ima građevinsku dozvolu, to nije problem. Znači, ima je. Kako je dobio građevinsku dozvolu bez pomenutih papira, to je već problem. Broj 1, on nema saglasnost lokalne zajednici koja živi na tom mestu gdje je on planirao da gradi MHE. Kad je došao gore da razmjerava reku, on je rekao ljudima, par njih, pravići neku hidroelektranu gdje će voda ići vadom 200-300 metara i to je to. Niko na to nije obraćao pažnju, niko nije ni znao šta je cevovod. Sve je to bilo do jednu godinu dana kad smo saznali šta on namjerava da radi, nismo ni znali da postoji građevinska dozvola. Drugi apsurd je da taj isti investitor nema saglasnost Zavoda za zaštitu prirode, nema najbitniji papir u građevinskoj dozvoli. Naime, on ima papir gdje piše da može da se papir koristi samo u projektnoj dokumentaciji, ali ne i za građevinsku dozvolu. Za građevinsku dozvolu mora da traži naknadnu saglasnost Zavoda.
On to nikad nije uradio zato što mu zavod to nikad ne bi dao. Znači, treća stvar je koja mu fali vodni uslovi, koje on takođe nema, tako da slobodno možemo da kažemo da je pomoću nekog trika dobio građevinsku dozvolu, pomoću kojih to su samo njemu znani trikovi. Mi smo tužili investitora, tužili smo ministarstvo građevine koje mu je izdalo građevinsku dozvolu. Kako to uvek biva, to što smo mi uradili, to se stavi negde u ćošku tamo i stoji mesecima, godinu dana već. I sudstvo ne reaguje na taj predmet, apsolutno ga ne uzima u razmatranje. Mi smo sad trenutno na sudu sa investitorom, pola sela je tužio koje je branilo svoju reku. Mi smo tužili njega za neke druge stvari, on je došao gore, ogradio sa batinašima i šta je njegovo i šta nije. Sve ostalo ste videli kako se završilo, to je završena priča. Za one koji nisu upoznati, da. Kakva je sada gore situacija i da li je, recimo, oko izgradnje tu završena stvar? Oko izgradnje nije završena stvar, njemu građevinska dozvola još uvek važi. Republička građevinska inspekcija je 5. novembra, baš kad je bio požar, bila gore i ustanovila da na njegovoj parceli nisu započeti nikakvi radovi. Sad bi trebala da se donesu odluka da se njemu građevinska dozvola poništi, ali s obzirom kako je dobio takvu građevinsku dozvolu, nas ne sme ništa iznenaditi. Mi smo do pre desetak dana dežurali dano-noćno na mostu. 122 dana smo i 24-časovno dežurstvo imali na mostu. Sad smo zbog snega i hladnoće odustali od dežurstva. Most, ulaz u selu je zaključan lancem, katancem. A ljudi koji žive u prvim kućama tu pored mosta, kad neko dođe, oni izlaze, otključavaju. Tako da šta da vam kažem, alarmantne situacije i dalje. Mi nećemo odustati, ma kakve bile posljedice po nas. Mislim da se zna šta će tu da se desi, da se već zna ko će da pobedi u ovom... Dobro, ipak se nećemo baviti pretpostavkama, sačekaj ćemo i odluke suda i sve to. Apsolutno tako, da. I eto, to bi bilo jedna kraća priča o toplom dolu i vašim aktivnostima. Da.